Čišom i ostalo. Ja sam ispred kolektiva spreman da se žrtvujem, da dozvolim Mikiju Đuričiću, Pčelaru iz Kupinova, da me on ošiša po svom izboru i da takvu frizuru nosim 7 dana, kakav god ona bila, pošto je da će me ono nakaziti i nacitati mi svašta po glavi. Mislim da će to možda biti zanimljivo i smiješno gledalcima. Ja kao vođa sam spreman da se žrtvujem ovog momenta, da se ošišam kako Miki bude hteo i kako me on bude ošišao, i da vi čim se ošišam ubacite nama 4-5 paklica koje ću ja podeliti ljudima koji puše. Bane, da li Miki zna za to? Pa on ne zna za to, ali ja sam sada to smislio i kad, zato što sam video mašinicu i ostalo u hotelu, i palo mi je na pamet da je to veoma zanimljivo. Bane, i da će li znaš gde se nalaziš? Znam. Gde? Pa nalazim se u zadruzi, na mestu gde ima 150 kamera i gde je svako od nas ozličan. Pitat ću te još jedan put, da li Miki zna za to? Zna. Sad zna. Kad je pre saznao, Bane? Pa on je moj najbolji prijatelj ovde, moj savjetnik, moj omiljeni, koji spava sa mnom, živi sa mnom u hotelu i sve. I mislio sam da je pametno da sad, eto, njim podelim svoj problem. Nije pametno lagati, drvce. Izvini, drvce, znam da je to loše, ja nikad ne lažem, stvarno retko, baš kad moram, ali evo, priznajem, stvarno, Miki je to predložio, pošto ja u trenutku nisam mogu da sam... Sada ti mogu to ušišanje prihvatiti samo kao odraz izvinjenja što si me lagao, a za cigare ćemo pričati kad se budem odljutio. A joj drvo, ljudi će pocrkati, ja prvi bez cigara. Jao, šta da radim? Oni svi očekuju od mene ko vođe drvo da ja nešto obezbedim, da ja nešto smislim. Bane, lagao si. Jesam. Rekao sam ti zbog čega ću se odlutiti. Prvo se moram odlutiti, pa ćemo onda pričati. A hoćeš se odlutiti ako se ošišam? Hoću. Dobro. Ti gledaj proces šišanja, pa kad se završi, ja ću doći ovdje. Hvala ti, dobro.